Pre svega želeo bih da se zahvalim današnjim domaćinima, jednom od najstabilnijih okruga Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, Pirotskog okruga. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas tu, ovo je jedan fudbalski grad, ovo su fudbalski ljudi moji prijatelji i siguran sam da će ova manifestacija proći u jednom dobrom duhu i da ćemo graditi sve ono što smo zapomnili za danas. Šta je u planu danas? Ovo je redovna konferencija klubova Zone Jug, gde ćemo sagledati sve što se desilo u jesenju delu prvenstva. Ujedno ćemo čuti izveštaje komesara za takmičenje, komesara za suđenje. Klubovi će imati prilike da stave svoje primedbe, naravno i da pohvale naš rad i ujedno ćemo se dogovoriti kako ćemo da izvedemo polični deo prvenstva, da privedemo kraju. Tako da bit će ovo jedna dobra radna sednica i očekujem dobre rezultate. Kako vi ocenjujete kakav se fudbal igra u Zoni Jug, kakvi su uslovi za rad sportista i tako? Uvek nedostaje najviše para, ali naše lokalne samouprave, baš u Zoni Jug vidim da dosta toga dobro grade, dosta toga ulažu u fudbal i zadovoljni su kako pomažu naše klubove. Kakav se fudbal igra, pa uvek najbolji, znači mi se trudimo i oni se najviše trude da se u našim zonama igra dobar fudbal. Pirot je veoma značajan, ne samo zbog Radničkog, nego zbog ovih drugih klubova, tako da je, kažem, jedna od najjačih i značajnih karika u radu Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije. Da podvučemo samo još jedan put, kako ocenjujete rad Fudbalskog saveza opština i gradova u cilju omasovljavanja sporta, razvoja sporta, sportske kulture i tako dalje? Ponovit ću, znači, što se tiče Fudbalskog saveza svih opština, za sada nemamo problema, veoma pomažu klubove. Što se tiče samog Pirota, tu sam izuzetno zadovoljan, zato što smatram da nije ove lokalne samouprave i ove pomoći koje oni pružuju, malo pre smo baš pričali nekim sredstvima da se pružuju klubovima, smatram da bi mnogi klubovi već bili u nekim kritičnim situacijama, ali ovo što sam sve čuo i što čujem od klubova, to je zaista za svaku pohvalu.